pomoći, niti leka, toliko sam besna. Besna sam na sve moje u kući i na sav posao što me čeka i na komšinicu što nije svesna da je bolje da dođe sutra i na sve one što mi zvrče telefonom od ranog jutra i na sve one sa interneta. Dan kako ide sve mi je ljući, sad bi klati mogla s onima što krče, one sirote kedrove šume, to da su one prava mene. Toliko sam danas opako besna, da bih se sada mogla potući onako kako samo ja umem sa pola sveta i pobediti sve od reda, ovako kakva sam puna jeda i sve ostalo nepodosti, koliko sam besna. Danas sam tako strašno besna na sve i svakog oko mene. Tako mi nekad sve kontra krene, pa besnim u sebi, jer drugde begne, na sve i svakog u okolini. Razbesnila sam se svom strahotom, ali stvarno nije da mi se čini. Besnim na poštara što ne donosi ono što treba u paketu, besnim na gužvu na ulici i na crveno na raskrsnici, i na onog što na ćošku prosi i na onog što komplete nosi, ide li svetu. Na nasmejane prodavačice i zamejane vaspitačice, na one što niti dišu, niti mirišu, ali i na ptice u letu, i na kišu. I na to što sam na levu nogu stala kad sam ustala, što mi je zakazala noga desna. I na ceo grad i sve u njemu ljude, pa šta bude, toliko sam besna. Besna sam. Danas sam strašno besna na sve geografske širine. Na sve od Vancouvera do Beograda, pa opet nazad preko Kine. Na sve i svako ko se tu nađe, na sve njihove laži zavijene suštine. I na one što danim je uivičen lepotom, pa ne znaju ni za šta ružno i tužno. I na one što žive mirnim životom, verujući da su svi na listi. I na one što ih nikad ništa loše ne snađe, pa ne znaju za beznađe, što ne gledaju bedu i što imaju šta da jedu. Što imaju svoje streje, a ne tamo neki katakombe. Što ih radijator greje i što ne znaju šta su bombe. Besna sam. Toliko sam besna da me prosto iznutra grebe. Besna sam na sve širom sveta, ali najviše na samu sebe. Što sada jurcam kao ko neka beskrajnim svemirom interneta. Što tražim da li ću igde da vidim išta što može da razbije mrak. Makar i mali, najmanji zrak. Ali, baš ništa. A da li se spremam? Ne znam, ali zasad ničeg nema. Zasad u svetlo ko da se stidi i svi su dani jednako dugi, a ja sam besna, očajno besna. A najviše od svega sam besna, što sam se bila sama sputala. Ja, kao i mnogi drugi, ogrizli u ovom sivom talopu i što sam do sad samo čutala. Znam da sam kriva dokle sam živa, a šta sad mogu? Šta sada mogu? Sad razaznajem i drvo i šumu, ali jednog sam postala vrlo svesna. Iako sad sve jasnije vidim ja previše odluku na svom drugu. Koža mi je moja postala tesna, ali ja samo još mogu da budem desna, zato sam besna.